Maki, da. Ma da, bre. Ma ja hoću da zajedno slavimo, da. Znam, pa problem je, evo, drugo ostaje insistirao da pratimo ovo NN lice. I sad, da, i večeras. Gde je kafa obična? Nismo daleko, tu 2 ulice dalje. Na Prismutri. Ma prekini vezu, jebem ti sunce krvavo! Ja moram da prekinem. Ugosti telefon kad ti govorim! Nepoznatom licu govoriš gde se nalazimo. Civilnom. Pa ti znaš da ti da se prisluškuje sve jebote, sunce zapadne službe samo čekaju kad će ko šta da kaže. Da vodim bateriju. Pa izvadi bateriju odmah iz telefona, on može da snima i bez baterije snimaju. Sve je to čovjek izmislio, čovjek je đavo. Čovječe Božiji. Kome govoriš ti to? Civilnom licu? A ne, to je moja verenica, Maja. Tvoja verenica, Maja. Civil! Rekao si gde si, s kim si, ko ti je nadređeni, rekao si gde se nalazimo. Odajš poziciju, budalo jedna. Blesava. Pa jesu te naučili kad si bio tamo u toj školi da najlakše se istrtlja pred ženom? Te više nisam čuo da govoriš gde si sa mnom da ja najebem još zbog tebe. Da ti nije deda bio šolaja, kurac bi sedao sa mnom tu. Ti jebem sunce tvoje, ti ćeš se tako ponaći sa mnom. Pa meni su ženu podmetnuli crnkinju. Koliko ti nisi vidio ženu, dobra žena, Naživo, la. Koja ima nogu do ovde. Lička naušnipak, sve sam joj istrtljao. 74. u Berlinu. Razumeš ti mene? I 6 meseci nahlađanje na led. Kad te to sađe, onda će reći bio pravo ostoja, sve što meni govorio. Budalo jedna. Zato što sam kurvi rekao, i ti kurvi govoriš. Moja Maja nije kurva. Pa nemoj me... Nije kurva. A što ide po kući, molim te, u providnoj spavačici i sazuje štikle tek kad legne u krevet? Otkud to znate? Kako otkud znam? Pa ja tebe, budalo, pratim, tebe i tvog brata od 16 godina. Još od kad se one kese duvali. Tebe i tvog brata. Dobro, mali. Ajde bre, došlo ovo vreme novo. Jebote sunce, ne može čovjek ti da radi svoj posao. Ja sedim, smrzavam se kao ker u kolima. A oni slave novu godinu u ovoj zgradi. To je banda i reakcija koju treba odmah pohapsiti. Druga bi se pesma pevala, da je Krsten tu, sad bi on nogom razvalio u vrata, njega zauvao bum u stomak, bum drugi put, dole na hlađenje 48 sati, pa da vidiš kada počne da priča, pa da vidiš kada počne banda da priča. A ja sad moram s tobom ovde žutokljunac dodelim, ne znam ni šta ću ni kako ću. Čekam njih da oni završe sa svojim slavljem, sa svojim pijenjem šampanjca, razumeš ti? Kao ker, ovde. Eto ti, na šta smo došli? Pa dobro, sad je to drugačije, ljudska prava i to mora da se poštuje. A ljudska prava su, ti Milane, kako se zoveš? Ljudska, Milane, su prava za ljude, a ne za bandu. Ko ti spominje ljudska prava, to je izdajnik. Pa ne može ljudska prava, pa ko te to učio? Američki film? Pa ti gledaš onu seriju sa onom... Sisaj serija. Ko da sisa sunce ti jebem krvavo. Ko da sisa bre jebem ti sunce tvoje. Ne, pa serija se zove Sisaj. Onaj sa onim Horacijom. CSI, da. CSI, Miami, da. Sisaj. Možeš misliti ti to. Šta oni vama pokazuju? A vi ko budale zinuli, ko peševi i odmah sve vidjeti. On donese dlaku jednu da izvineš. Sjaja, da mi oprostiš, da izvineš. Sjaja ili neku bručku i kaže ovo je DNK, ja sam rekao, niti ima vezivanja, niti ima privođenja, niti ima ispitivanja lica, niti ima udaranja mokrom novinom, niti ima topli zec, niti ima, razumeš, kačanja na mošnje, one što se više dole misli, ništa nema jebote sunce. Pa to je ovaj novi psihološki metod pristup. Psihološki metod, da ti objasni Ostoja. Psihološki metod sam ja učio 72. u Kumrovcu. Uzmeš redakcionara, zavežu ga za noge dole. Za čekrk. Krstan ga digne na čekrk naopako. To se zvalo kod nas obrnuta psihologija, sine. Prebaci ga preko jedne cevi, kogod prođe, ili ga šutne u glavu, ili ga udari u mošnje, ili ga dole pristaje, sve prizna, i da mu je mama bradata, i da je iz Valjeva, i da je reakcija, i da ih je bilo koliko ti bogoće, i da je... Oni ništa nisu mogli od nas da sakriju onda! Jebi ga. Aj mi polako da idemo, a? Ja sam Maji obećao da ćemo ići... Gledamo ovaj film zajedno, ima večeras ova komedija, Policijska akademija, ne znam da ste čuli. Ja sam išao u Policijsku akademiju. Ma ne, ima onaj serijal, super je. Koji film? Onaj crnac, onaj veliki Hightower, ima onaj mali Mahoney, ima onaj Lasard stari, ima ona plava jedna, super je. Ima onaj crna, što imitira. Helikopter crnac. Šta radiš to? Imitira helikopter. Šta radiš to? Znate to? Ne, nisam to nikad gledao. Niste gledali Policijsku akademiju? Nijednom nisam gledao nikakvu Policijsku akademiju. Imitira helikopter, možeš misliti. Kad doneseš drugu kafu, onda ćemo ići. Dan. Super ste ga skinuli. Šta se skinuo?